Kadeti Partizana savladali su u gostima ekipu Brodarca rezultatom 1 prema 3. Crnobeli su u meču ušli ofanzivno i ugražavali gol domaćina od samog starta. Izgledne šanse imali su Ilić u 24. i Aleksić u 28. minutu, a najbolju priliku u dotadašnjem toku meča nije iskoristio Petrošić u 35. minutu u situaciji 1 na 1 sa golmanom. Do vojstva Partizan stiže u 40. minutu pogodkom Skrobonje, međutim na samom startu drugog dela igre ekipa Brodarca izjednačuje golom Nikolića. Iako je domaći tim dobro parirao u ovom delu meča, ofanziva crno-belih nije stala, što je krunisano pogotkom Aleksića u 78. minutu. Tačku na meč stavio je Bijelajac, golom u prvom minutu sudijske nadoknade vremena, kojim je postavio konačan rezultat od 1 prema 3. Teška utakmica protiv brodarca, ali na kraju ipak izvojena pobjeda osvojena tri vrlo važna boda. Jako teško u tekmicu, kao što smo je navaljivali, e, dobro je, osvojili smo ta tri boda, to nam je bio cilj, e, nismo baš dobro ušli u tekmicu, ali eto na kraju se vidjelo, momci i brodarci su stvarno se potrošili, maksimalno čestitobim na ovoj tekmici, vidjeli smo 4-5 igrača sa Grčema, što znači da smo ih namučili ozbiljno ali smo igrali dobro, na kraju krajeva ispalo je dobro za nas, dali smo ta tri gola, imali smo još dobrih par udaraca u prvom polo što njihovo volimo intervenili su i moramo budemo zadovoljni. Kraj prvenstva je teški, smo svi umorni, sreća pa smo pobedili danas, eto ostanemo još jedna utakmica i da odemo na odmor, nadamo se ćemo da imamo sa pobedom. Partizan se izborio za nova tri boda u meču u Kadetske lige Srbije protiv ekipe Brodarca. Na kraju ste i ubedljivo slavili 3 prema 1, odnosno 1 prema tri, ali i težak meč. Pa da, naravno, težak meč. Ušli smo, teško je bilo na početku. Nismo očekivali njihov pritisak. Mislili smo da će da se brane, ali dali smo gol, taj poveli smo 1-0. Nismo očekivali da će odmah daje gol, 1-1 je bilo. Očekivali smo da će biti tvrdo, ali... Odlučili smo da nastavimo da igramo kako trebamo i došao taj drugi gol, a potom i treći. Sledeću utakmicu igrate protiv Sloge ovde i to je poslednja u ovom delu u polusezonu. Da, igramo protiv Sloge iz Požege, igramo na našem terenu domaćem, na Teleoptiku i pripremaćemo se za tu utakmicu i naravno da idemo na nova tri bode.